Misliš da će mama da primeti? Da, mislim da hoće. Brzo, George! Šta to rade? Tata, vidimo te! Tata prase mora da zazida zid pre nego što se mama prase vrati kući. Dodaj mi ciglu. Tata prase ciglama puni rupu. Tako. Zatim preko cigala stavlja malter. Prosto kao pasulj. Tata prase zatim farba zid. Kao nov. Zid je zakrpljen. Jupi! Ali pogledajte kakav su nered napravili. Bože mili, bolje da sve sredimo prego što se mama vrati. Tata prase prvo na brzinu kupa Pepu i Đorđa. Onda Pepa usisava. A tata prase sklanja alat. Mama! Mama prase je stigla kući. Mama! Stigla je mama! Brzo, kao da se ništa nije desilo. Zdravo! Zdravo! Šta ste radili? O, ništa. Da, vidim da ništa niste radili. Mislila sam da ćeš da okačiš sliku. Od silnog uzbuđenja tata prase je zaboravio da okači sliku. Oh. Pepa, da li si zadirkivala Đorđa? Nisam, mama. Učila sam ga kako da hvata. Stvarno? O, znam ja jednu igru koja će pomoći Đorđu. Zove se Prase u sredini. Pepa, uzmi loptu i stani tamo. A ti, Đorđ, stani tamo. Dobro, dobacujte se loptom, a ja ću pokušati da je uhvatim. Ja sam prase u sredini. Mama je prase u sredini. Hvataj, Đorđ. O, promašila sam. Đorđ je uhvatio loptu. Odlično! Dobro, Đorđ, sad ti baci loptu Pepi. Pokušaj ponovo. O, probaj ponovo. Đorđ ne može da prebaci loptu preko mame prase. Hajde, Đorđ, daj mi loptu. Blesavi Đorđ, to mogu i ja da uradim. Pepa je želela da imitira Đorđa, ali je prevelika, pa se zaglavila. Uhvatila sam loptu. Dobro, Pepa, sad je na tebe red. Đorđ, hvataj. Odlično! Uhvatila sam je. Đorđ, ti si prase u sredini. Đorđ, hvataj. Uhvati loptu, Đorđ. Uhvati je, Đorđ. Đorđ, hvataj. Đorđ ne može da pogodi šta se krije u Pepinoj tajnoj kutiji. Tata prase čisti sliku. Tata, ovo je moja tajna kutija. Mama mi je napravila. Veoma je lepa, Pepa. Šta je unutra? To je tajna. Đorđ je pokušao da pogodi, ali nije uspeo. Mogu li ja da pokušam? Možeš. Da li si stavila moje naočare u nju? Ne! Naočare su ti na glavi. Znači tu usu. Šašavi tata, probaj lepo da pogodiš. U redu. Da li su u njoj mamine cipele? Ne, iskoristio si sve šanse. Pepa voli tajne. Mama, niko ne zna šta je u mojoj kutiji. O, šta je Đorđ dobio? Napravila sam kutiju i za Đorđa i on ju je napunio tajnim stvarima. Samo Đorđ zna šta je unutra. O!
Pepa bi želela da zna šta se nalazi u Đorđovoj kutiji. Naravno, Đorđova igračka dinosaurus. Ne. Đorđova igračka dinosaurus nije u Đorđovoj kutiji. Previše je teško. Nikada neću pogoditi. Pepa više ne voli tajne kao ranije. Možda ako pokažeš Đorđu jednu stvar iz svoje kutije, on će ti pokazati jednu iz svoje. U redu. Ali moramo to da uradimo u isto vreme. To je odlična ideja. Na tri ćete oboje pokazati šta imate u kutijama. Spremni? Da. Jedan, dva, tri. Đorđ ima bubanj, a Pepa trubu. Divno! Da, baš lepo zvuči. Pazite, na veliku blatnjavu baru. Pepa i Đorđ vole da se igraju u blatnjavim barama. Možemo li da uskačemo u baricu? Molim vas. Ne, ne želim da se isprljate. Pomerite se, deco. Molim te, budi pažljiv. Znam šta radim. Molim te, budi pažljiv. Još samo malo, tata. Tata prase, previše si težak za tu granu. Gluposti. Znam tačno koliko sam težak. Tako. Jupi! Tata prase je spasao zmaja. O, Bože. Svi su blatnjavi. To je samo blato. Srećom, tata prase se nije povredio, a zmaj više nije na drvetu. Jupi! Mama, pošto smo već blatnjavi, da li možemo da uskočimo u baru? Možete. Na kraju krajeva ne možete biti blatnjavi. A mislim da će tata prase biti zadužen za pranje. Oh. Pepa i Đorđ vole da skaču po blatnjavim barama. Mama i tata vole da skaču po blatnjavim barama. Svi vole da skaču po blatnjavim barama. Skakanje po blatnjavim barama je podjednako zabavno kao i puštanje zmaja. Mama, da li možemo da igramo igricu Srećna gospođa Koka? Kasnije možemo da igramo Srećnu gospođu Koku, ali sada moram da radim. Mama, možemo li da ti pomognemo da radiš? Ne, Pepa, ne smeš da diraš računar. A Đorđ, ni ti ne smeš da ga diraš. Da, Đorđ, ne smeš ovo da radiš. Prestani, Pepa! O, izvini, mama. Pokazivala sam Đorđu šta ne sme da radi. O, Bože, računar to ne bi trebalo da radi. Tata prase! Tata prase! Šta je bilo, mama prase? Tata prase, da li znaš da popraviš računar? Ja ću da završim ručak dok ga ti središ. Slobodno, mama prase. Ali ja nisam baš dobar u ovim stvarima. O, hvala ti, tata prase. Tata prase će da popravi računar. Možda samo treba da ga isključim. I ponovo uključim. Tata prase je popravio računar. Bravo, tata! Da, ja sam pravi stručnjak za ove stvari. Tata, da li možemo da igramo igricu Srećna gospođa Koka? Pitajte mamu prase. Mama je rekla da možemo kasnije da igramo. Onda u redu. Ali ne znam gde se nalazi disk. Ovo je moj mali brat, Đorđ.
Zdravo, Đorđe. Ne. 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 Želela bih ja da imam brata kao ti. Stvarno? Zdravo, ja sam Deni Pas. Je li to dinosaurus? To je igračka dinosaurus. Dinosaurus. Sjajno. Dinosaurus. Dinosaurus. Aha, baš je strašan. To je sjajno. Đorđe je moj brat. On je sjajan. Pepa je ponosna na svog mlađeg brata Đorđa. Hoćemo li da pokažemo Đorđu kako mi slikamo slike? On baš nije dobar u slikanju. Pa, možda bi mogla da mu pomogneš? Da, ja sam vrlo dobra. Pokazat ću mu kako da nacrta cvet. Đorđ, danas ću da te naučim da nacrtaš cvet. Prvo nacrtaš veliki krug. Ne, Đorđ, to je pogrešna boja. Onda nacrtaš latice cveta. Đorđ, to je pogrešan oblik. Onda dodaš stabljiku i listove. Savršeno. Đorđ, sve si uradio pogrešno. Pepa voli da se brine o svom mlađem bratu Đorđu. Đorđ, hajde da nađemo još barica. Pepa i Đorđ se lepo zabavljaju. Pepa je pronašla malu baru. Đorđ je pronašao veliku baru. Vidi, Đorđ! Eno velike bare! Đorđ želi da prvi uskoči u veliku baru. Stani, Đorđ! Moram da proverim da li je bezbedno za tebe. Dobro, bezbedno je za tebe. Izvini, Đorđ, to je samo blato. Pepa i Đorđ vole da skaču po blatnjavim baricama. Hajde, Đorđ, idemo da nas vidi tata. O, Bože! Tata, tata, pogodi šta smo radili. Čekaj da razmislim. Gledali ste televiziju? Ne, ne, tata. Da li ste se okupali? U redu. Priprema. Pozor. Sad. Ne puštaj me, tata. Ne brini. Držim te. Odlično ti ide, Pepa. Drži me, tata. Samo nastavi da okrećeš pedale. Pepa vozi sama, bez pomoćnih točkića. Tata, pustio si me. Ti već dugo voziš sama. Stvarno? I odlično ti ide. Jel? Ja to mogu. Vidite me, vidite. Lepo vozim svoj bicikl. Deni, Suzi, Rebeka, pogledajte. Pomoćni točkići mi više nisu potrebni. Vidite me. Ura! Trkajmo se do tatine bundeve. Pepa, pazi, moja bundeva. Ja ću da pobedim. Pepa ne gleda kuda ide.
bože, Pepa je zgnječila bundevu tata praseta. Žao mi je što sam ti zgnječila bundevu, tata. Ne brini za bundevu. Važno je da si ti dobro. U buduće moraš da paziš kuda voziš. Obećavam da hoću, tata. Dobro. Nego, sada kada je bundeva uništena, mogu od nje da napravim pitu. Ja volim pitu od bundeve. A pošto je bundeva tate praseta ovako velika, bit će dovoljno pite za sve. Jupi!